Ima Miloša i ovoga Čobija. Rade ljudi, radni dan, nije nedelja. Zalazim se pošto puta. A, moj prijatelj. Čelen Čiš. Čobija ti radi u Buzi. Mogu li ja tu sa vama, a? Ne, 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 ovdje dosta ljudi, vidite kako više. E, da mi javiš rezultate ovdje, ta se ne brati, drugi komanda, ne brati, da. Neka lažu, ne znam, ne znam koji, neki isto krupa, nisu, imaš krupa, ne znam, aj. Aha, evo. Aha, e, lažu, zove, jesu, jesu, zovem te na polovremenu na kraju, zanima me rezultat gore, ajde, ajde, bravo. Ene ređi kapiten, ajmo ređi. Evo, nema Vuka. Ali ne igra kako vi. Ne igra. Nikad ja tebe neću učiti da ne glas mač stresiti. Dobar dan, sam moraju da gube svak put. Ja ću se čuvati, ja ću zađi od ovdje. Jel, Zorane, koju si Žeki dao ocenu sad igrao protiv za GP Zlatibor juče? 9.5. 9.5, pa dobro. Što ti Žeka ovo, alo? Žeka, a nisi se hvalio da ti je Zoran dao 9.5 juče? Pa kupuješ li žurnal? U prvom timu 11.6. na N. Nemanja, Nikola, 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 Nemanja, Nenad. Nema Vuka, ali na klupi je. Oni su za 2 minuta izgubili 6. Sreća što su ili. I koliki je ovaj 11 njihov, gledaj. To je objevo našu osmicu dva zaloga. Evo je naša, Zličanu, Zličanu žine strele. Evo je, uzimaš! Evo je, uzimaš!
malo kole. Znači mora stiži, mora stiži kako, bravo Žile. Ostane još bile. Dobra šta. Bravo. Bravo, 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 Vite, tvoj igra, neka njega gore. Ne uvlači. Eto, vas trojica, dva igrača, ajmo. Eto ga tvoj. Istara, istara gore, istara je vampir. Pomeri ga go. Vampir ujede. Kreni, kreni na loptu, Čučo. Možda je ranije sudio rukomet, pa ono prvo javno opomena ponga. Evo mu ga posmatra, sve piše. Dobro, mislim, nije bi ga dečko prošao. Pazi, alo! Istara je gore, izađi, vitre, vitre! Beniš. Kruzi. Nema na vođa navijača. Pa i Miloša i Čobija. Evo što vođa navijača. Bravo,
Stiži! Ćao! Odi, hajamo! Ovo sudija ne zna ni čija je lopta. Čeka glavno sudija mu pokaže. Barcelona. Koliko će mi trebati vremena da izvam? Ja ti za vođa navijača. Jer se. Šta? Koliko će mi trebati vremena da izvam? Da. Da. E, recite. Može, može sve, samo da nije NBA liga, sve ostalo može. I... To je sloboda tuzlanska. Dobro, nije problem. Za početak da prebacujemo to dok on nađe drugo. Ostavite u foto zvezdi u Arilju, pa ću ja reći da dođe čovjek uzme. Zavrnite, ljudi moji, jebote. Ja siđem se, 54 godine kućim kako se cijeli. Nisu poslali jednu u 16. Vidjet ću ja da nađem jednog reća da me doveze, pa ću uplatim prevoz i to pokupim. Kupi, kupi! Kupi strele!
čanča porku. E pa važi, važi. Dešlo se. Ano gore, ano gore, zađi, zađi, zađi. Pa našo, vi ne znam sad na pamet da objasnimo našo. A, e, pa znam, ono, otvinite. Pa našo, bi našo. Važi, važi, da vidim samo s obaveznom uskladim i dolazim sigurno. Važi, važi, važi. Zahvaljujem, doviđenje. Ima i trenera, jebote. Kako to bravo, ali guraj! Kaži ga gore! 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 No, majke mi, lutaj mi sam, da 90 minuta, vampiru dečku, svaku loptu daju onde ili onde. Nije do dobu loptu da ću tamo, ali nije. Bravo. Dok ne šuteš, neće dati gol. Izginu ovu 60 minuta, verite. Bravo, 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 evo. To sam ja rekao Knežević, ono kada i tebi da kažem, morate znati da igrate Barcelona i Bayern. Nije, brate, ne mogu da je vati loptu, djeti, nije loptu, nije znam normalno, logi, brate, ubijaju ga u prostoru. Angažuje mu tamca, neki dan sam s njima utakmicu dao je gol. Ovde? A, jedinstvo putevi Ježevica, veterani. Ali njihov trener, dečko sa 70 godina. I primio se, ko da je zvanična utakmica, ko Mourinho da je. Ježevica. Ovo je Mariš, mnogo dobar igrač. Koji? 20. Koji broj nosi? Kapitan, da je jedinstvo. A, Riđi. Snimao sa trakom. E ovo, kad mu kaže sudija priđi, a priđi mu pa mu daje kartu, znaš kad mu prišao? Sad je sudija neko i ništa, a niko i ništa. E tako, priđi mu malo i ti njemu. Samo da ga nije isprovocirao. Možda je zaboravio kartone. Tamo bi 98 tu negdje. Igra Paul Gascoigne, Englez, za Lazio. Ovo prvo ću imao da kažu svima. Samo da sudi ispadne žute karte. Nije vidio sudi. Uzme stali i ubači. Pošla sudi, da sudi nešto što se njima nije svidio.
priđe direktno na njega i izvlači i pokaže mu žuti karton. Počeo da traži, nema kudma njega pokaže. Ja umem. On je car. A kaj je to bilo te godine? Možda 97, 8. Se otvrnio ko sa kaši bio bi indeks minus nešto. I šta imaju i od toga? Pa nema veze, ni pobjede za samopouzdanje, da čas će igrati do godine negdje. Da će igrati za zonu. Sada ide ne slup. Kad će ko bude igrao ekipi stalno gubio, on će izgubiti. Razumijete? Dolazi 7 na trening, jel? Šta? Dolazi na trening, po 7-8 sam, dolazi na trening. Igra se futbal i dogodno, nije sad, jer mora Zato je zakon plaćanje ključan. A viš kao će se ovome? Jedan bod, toliko para, pa izvolite. Tako se neče. Kao tiraš ovo srpsko ligu, iskraši, brate, otimaš se. To je strašno. Odri ga vampio, nije ti ga keva rodilo, tako. Ne, ne. Bravo, ne. Kad pitam klupe je Vuk, a ovaj drugi ne znam. Vidjet, uvijete ti zapisnik kod toga pa vidi igra, jer ima klup. Gago, odigraj loptu jednu, dečko! Eri, igraj, šta da radiš? Igraj, ma isto redi. Ko ti je kriv? Igraj to. Ajmo tu bliže. Sve ste kupili. Okolo, slobodno, bile, kradi, bile. Sam ja kriv, sad što nisi odih. Veća, 200.
U tinjera, ali odmah ustane zgoći čim se nešto dešava. Ja do 85 minuta ja sam miran, pa sam ugnubijem neko. Sve izgubim više živaca nego što bi on izgubio. Danas najveći drvo na tijelu. Koji je danas? Njihov ili naš? Njihov, gledaj, ovaj čelan. Nekad je se sjela od njega bolstva vlaza. Šteta što ne dade. Stiraj sudija. Daj mu vreme, da si da svi. Petite, četvori, pa mi što peri, samo tu. Udri pod uzak. A kad dobro i pescu, glavu. Ti ćeš biti zadužen za sudiju posle. Ako bude pravio problem, ko onda onda? Nisu ovi puti bi loši, ovo su nekako naš nezainteresovnih igrača. Sve to samo zvana gospoda, ovo će plat, a nema rezultata. A nije tako baš, nema je plat već dvego. Ovdje je džabe, ovdje. Napravi rezultat, a da odeš u njih kupa tamo da uzmeš više, ja ću uzmeš za 5 godina. Da uzmeš za sezonu više. Evo svi hoće ovdje. Pa što kaže Dragan Petrić, firma leta, stavlja leta, ovdje neće moći mu razvijeti. Čamac! Radovanović! Ajde, dihaš ti da je neki dao govor. Da, da govor van 16. A pauza? Unutrašnja. Ja mislim da je. On leva. A ovo iza je gola na onda. Ničo živi malo, ničo. Živi, brate. Grbo iti, Čirko, igraj malo. Nema foto. Sudja, daj, nije. Mi smo većina u loži, bro. Ajmo, vam ti! Ajmo, loži on. Za svoje loži. Evo, loži. E, nisam javio lavu, bro, ja zaboravio. Koga? Lavu, ono, kiki, riki, semenke, Coca-Cola, jupi i to, znaš. Koji je broj? Pet. Miho, a oni da. A, lepo radniš. Samo nam je mnogo da se napreže, da mu glava ne eksplodira. Moja eksplodira, da.
Novo, teško, ne. Meni ovo nije. Sad ja ovdje kod teren igram, samo da sam kod njih. Da ne ubi zime. Znaš na koliko stepeni... Znaš na koliko stepeni igra na prvoj utakmici za Crvena zvezda Partizan? Šta misliš? Na minus 19. A da misli na topu? Ne, hladno. Bravo! Bravo! Kako, brate, igrajte u pici? Pobedite nekoga, jebo! Ovo je ne možeš tamo, brate, kako? Ide, sirena, ja gledam u sirenu, hitna pomoć. A sve ćemo snimit kamera i bez mene. Pišemo čelu njima da će tad biti taj gladi što da radi. Ko, poplaćenje, snimanje i ovo dobro što mi dolazi. Ovo je 14. utakmica, platili su samo kraj. Kako platiš ti? Ne, znači ništa. To je ste ga sve ovali golova? Snimam celu utakmicu. A, to nije, da leti, kad ima par. Ovo je to znači liga za sudije i delegate, ni da šta više. Oni moraju da budu plaćeni odmah. Pa ne, dvojice. Ne, cele, pet, ne, pet. Nosi, nosi! Vampiru tamo. Oni da nešto znaju od kluba uzeli naprijed 100.000. Jedna utakmica 3.000. I još to je... Sad će biti 15 protivnika, 45.000. I ostaje sad za 35.000. I ne plaće i oni. Nismo sudije, je šta da radimo. Da dođe iz Šapca da sudi, da se vrati 12.000. 4.000 što sudi, 8.000 što ode i što se vrati. Povrat na kratom, onda Novog Sada, 1.000 i put. Ne vredi toliko. A dečaci igraju džabe. Da bar ne igraju džabe, pa ajde. Zato su ti bitne, samo su dvije. Bravo, Bartu! Ovo je Ljubić, ekipa ko borac. Ne znam da nema borčevih igrača. Ovo je igra u Požici. I ovo je ovaj. Sti dohom? Ti. Sad? Vide na telefonu šta dešava na Zlatiboru u Požegi. Ja ću ti ja na Zlatiboru šta je na polo vremena. Idi na Srbija sport. Ovaj, pa gore je ovaj Vukašinu na sreda. Ja ću ti ja. Vrbo, luk! Ja navijam Luđa Sloga iz Požegi. Zato što se ovdje upravo, što se ovdje upravo. Igra onaj mali. 3-0. Pa se krenemo, slačionica. Kako se zove, Nikola Stanić. Zbog njega, jest. Ja volim da on uđe. Ne znam koga zove. 3-0. Da li je 3-0 za Slobu ili... A ja kažem, ne znam koga zove Zlatibor ili... Preko je zvaći jedni drugi. Mnogo je što je Jugoslavia dovoljela Mađarsku 97. 12-1, pa jebi. Beli ili centralno Srbija?
kasnije. Ja, ovi premašili penal u četvrtu minutu u slobodnoj spožari. Ne znam. Kako? Ne, ne, sa mladim radnicom. Zlatibor se lajkovac. Moje biti nemac, ne kaže se lajkovac, nego železničar. Kako dođe? Kaže. Kaže, Frankfurt umjesto Ajnta, kaže, Dortmund umjesto Borussia, Ajnta u Gladbach umjesto Borussia. Ajde, riđi! Ajde, ajde, ajde! Ajde, da imamo da išao. Opasno. Bravo, bravo. Brate, i ovi ne igraju ništa, ali mora i ove da pobjede. Čovjek mora da umre da se rode i ovaj distroli u grobu i ništa više. Pa znam. Ne. 34. minut. Istara, istara, kole, istara! Čekaj ga svi, čekaj ga 15 minuta. Čuvaju rezultat ovi Rosti. Pa to će izgubiti, još uvijek tako čuvaju. Ajmo, mili voj. Ajde, poslije ću se čuvaju. Ajde vam. Da, mogu. Osi, idi bravo. Daj neko, ajde. Ovam. Drugo! Daj, drugo, daj! Pesu, pitu, kumati. Reku, samo! Gago, gago, gago! Ne izgledaj, Gucu! Bravo, bravo! Bravo, bravo! To mi je ono krvo, krvo, ide na lud. Znaš šta si ti vršio njega? Misle da su mi naši smešni, znaš, da mu je dibla i radi što će. Stvari, ne mogu zemljati. Ti nam duđa tamo lopke, peki, okriće se, nešto obriće se, vrti se, skapiće. Ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 Nemoj, kako? Nemoj za žuti! Vampir, žene, dole ploče, ste spavali već u patelju, sad ste. Je li tako? Žene, dole ploče, spavali već u patelju. Nema već. Žutomir Kartonović. Ajde,
Na svaku utakmicu. Brate, što je probio ono krmka na golu. Lekaki. Prcu, guzicu, 100 kila i brani. I za razvijem ko stati za infuziju, šta to ti zaznaš? Čije, neko je koliko je. On je branio i prošao. Sad da sam nešto ne priču, branio ovaj. To je njihov stari gol, nije on. Branio je prošao ovaj. Nije ovaj gol. Ne sam se pošao. Nisu ovaj govori sad. A? Nije ovog sad ne postao. Nije, nije, ima ih, evo ti uzmi zapisu, vidi, dosta ih ima njih iz bonusa što bi rekli, mladih. Kako iz? Pa bonus ono, znaš. A bonusa? Ima pa i dosta. Pa imamo jedinstvo bonusa, pa šta? Realno, mi imamo ideje prvo. Da, ima jedinstvo. Ima jedinstvo. Uzimaj Zuću! E, stala! Ne, nije žule, nije žule tu. Što ga se zovete žuti kad je riđi? Ne, treba tu, zato što će da... Ovo nije žuta koža, to je žuta koža, najče da je mali. Ajde, golba me paradu, jedno da se s njim gleda. Ne treba ovo da se, ne treba ovo da radi, ne treba ni naši ovo da radi, jebi ga. Šta je radio? Ovo je ovo i čao. Zašao? 98, 99, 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
21. postoje njihovi 6, a naši 4. Ajmo četvrti, alo, kako? Pobež ovaj, ne može gleda gol. Hadi, nađi gata, gile. Neće biti gol, ne. Četvrti si ti, kako? Sad će biti žajka, počne da vrstu sveta. Mali, peti sveta. Sredan vlati, prvenstvo sveta. Vele, naši gata. 2000, to bude što bude. Sada što su termini, pa što je Rusi. U 19, u 15, u 13 i 11. Došao samo jedna i u 11. Udari na lopte u glavu. Druga! Ostoje, ostoje. Ajmo gore, mir, mir, lajte. Jede, povode tamo. Bomci, mali se. Ili ga odpegni na klubu. Znaš ko je to? Taj ime je prezime. Danjušević imaš. Što igra u jedinstvu. A to je njihovo. Ja. Malo pre mi reče ovaj... Ne, to ne visoki grup? Nije, je baš onako nizak. Igra na vreme Beka sa Ešta. A ne, ono je Tošić. Što ne mislim? Možda kad ga vidim posle. A poznam to ime Sibor. Bravo, golmane zveri, ajmo. Uče, što kapiten klupe. Ovo za nije trenirao, pa zato ne igra. Ti ga majka rodila udri. Bravo,
Je dosta ovaj Trtić u Ligi. Šta je dosta? Trtić u Ligi. Još. Kaže, posle dva, Požeg je dosta gore najpikasnije u Ligi. Go! To ne znam. Ispao je Kovinstvo. I sad je borba Fapio i Lajkovic. Nađi, nađi, žile, kako? Nađi grača, Kučo! Ne znam ima li još ko da se nije obezvedio. Ipak je četiri kola. Gostice. Ova mu Vampirović. Dobro, Mir, prosto, kako? Mir! E nam pobeže Vampir senior. Vidite, može li ovde. Može imaš kakvu antenu na ušima. Sada bi da nema interneta. Koliko bi nam lepše bilo da nema interneta. Isteklo vreme. Hoće da da gol, bolj. Jer je 0-1 gol, kladionci. Ajmo, Milivoje. On čeka da ovaj pregleda mrež. Kak je vezi? Sad bi trebao i ovaj da trče koji odavi. Smatraš sve pod kontrolom. To, što kaže Bora, da je u pesmi nema za jebanci, ima inače slede sankcije, samo piše. Ali nije bilo grešaka, da. Za razliku od prethodnih. Uzmi zapisnik pa pročitaj. Nije nego ovako, nego nikdo. Možda još nije došao iz kafane. Reki Čučo, bravo Čučo! Bravo, deča, čaj. Bravo, stari, kad si sad do kraja, stari? Bravo, Vanko, bravo, stari, čajte! Bravo, Čučo! Bravo, Čučo! To, riđi, ajmo. Mir, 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 niko nije, ti. Četito mi je ovo, ja rekao da mu ne objasnjam. Da se budemo vidjeti, neću. Pa, on nije htio niko da govori. Ja kažu, Patricio, pusti mi danas. Jesu, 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 jesu. Petrača, kad igrate? Koje doba? Ovde. Pa ja u Užicu mislim. Tamo, tamo, u Cudjeću. A.
Kad pališ tamo na onom terenu. Reci. Koji? Čekaj, je. Ko kluba? Onaj tamo u nebo plavoj majici. Vidiš? A dobro, kada sam kralim, ja. Treći red od ozgova. Šta? Ništa to ne zove. Ne dajem važnost tome. Ni prema kome nemoj da supnem daš. Ni prema kome nemoj da supnem daš. Ne, Hvala da dupli pas sa protivničkim igračima. A je, dig osa, jevam. A što psuješ? Gledaj, kako osa? Nisam video, pa ne znam, ali ne znam da li si ti video. Bar je u boljem položaju od tebe. Ili je... Ili ti nisi video, ili ovo možda će bude bar rekla na svadbi. Kao ko srca. Ja sam mislio da će imati kazice na skoči. Ovo je ništa ne zna. Ovo je veneca, ništa. Kaki, htio sam ja mi da si bolje da je veneca. Ti kako dođe, ko te smo da pomeđi? Gdje si dosim ti? Pa zato ti kažem, sve smo pogubili vesto. Gdje mi je Pero? Ušku. Pozdravi ga. Hoću. Je li Vukovac? Vuče li si iz razda u razred? Ne možda se vučete ko mi nikad. Vi koliko se vučete, mi se tek. To su žice ide. Pa. Znači da vidiš te kako se ima. Kako su te igre, kako su te igre. Evo ti. Ali te. Joko. Daleko si te odivo, daleko. Šta je rekao? Reka daleko si, cijeli živci daleko. Koji golman liče? Pa kaže Žeki našem futboleru iz GPA. Dobar je, znaš, ima li interneta pa vidi slobu iz Požerije. Imaš na telefonu internet? Pa on, znaš, vidi. Ja nekad doće, nekad neće. Kod divo, nekad nevojte? Djeteljica jedna. No. Dobro, neka je zbolje. Ma šut, nije odatle. Bravo, bravo.
šta si mi rekao da je Srbija sport? Ja vidi, ima li Srpska liga grupa za... Kaži ko cvika možda se slika. Šta te zanima? Vidi ove naše. Ali nije znamo slot, ali... Vidi sloga Zlatibor i Fab. Za ovu komandu u svoju ruku. Sad kad počne forehand. Samo bez reketa da duči. Radi, radi, probaj, jedan. Krušić smrde u njoj dva. I ovo ostalo ne piše. Vidim šta radi se ovo. Je li oni danas igraju? Igraju u Valjevu protiv Radničku. A to je 0-0 na početku sigurno. Tako. A je li su kolena? Ima vaš prijedno period utakmice, ne, kad smo bili 96-97, kad smo igrali Super League. Koja godina? 2015-16. Imaš ovo internet, kad sam bilo to pitao, ono je pet, ono su zoni. Ajde, Čirko, ajde! Čirko, ajde, Čirko. Ajmo, dečko, ajde! Nema offside na... Tako, čovječe, nema offside na svoje polovine. Izađi malo, izađi. Sutra počinje u pola pet. Ja. U stvari, sutra zadnje kolo. Jesi, ako je zadnje ovdje. Ajmo Ladoviću. Evo je. 11. Ovo. Pazi offside. Beži iz offside, dečak. Beži offside. Sad nije, sad nije, sad je. Biceps ti offside, ba to. Ko Kiša, ko Kragujevca. Bravo, golmane zveri, ajmo. Što su, jesi dobro? Ja što čutiš, ne progovaraš. Izmena. Dovoljno, učinim se u suštitu vada. Skuko? U suštitu za petnje. Uvuk, šta pitanje? Evo, pa mali, da. Koji je ovaj? Dobre, Riđi, ajmo. Ajmo, Peki, ajmo, bato! Gdje je lop? Evo. Kje coki se nabacio, bret. Ko? Pink. Ovo je 9 na Pink. Ovo je 14, ovo je sašto što ovaj.
A onaj malo tamo. Jedanje sa pojma nema. Kao june. Smotan ko palačinak, jel? Pa na primu. Ne ti kako on trči, zavraćem ko bude. Nešte braniti. Ne možemo ništa. Ima nas mnogo. E to ja ne volim. Jedan na jedan, pa ko pobedi? To je počelo 1988. Ja ne lupam tebe. Zakažem reoč, ti mene. Zakažem vam storicu i čao. A od tada... Nikoli šebac. Nesam se. A od tada, najzujem tebe. A dovedeš ti 10 za mene, a ja 10 za tebe, i to me nema kao. Koliko to ranije bilo pošteno. Samo sidi u krug. Izođi, mala. Ispadaš je ko siguraš, bravo. Bravo, gol male. Tamo na teniskom terenu. Je li? Pričaš onom tamo na teniskom terenu. Sudi radim. Pa to nisam, jer gledam onaj tamo. Ne ga pričam. Pa na teniskom terenu? Ja. Otko znaš da je sudio? Ne, ne, pa šalim se. A. Pa šta ti su na... Ne vidim, je ovdje 2014. Što, pođali su? Nisam sposobili mogu. Nije. Boga. Već ima 82, 36. Kako rekao sam ja davno, još pre 8 godina, od toga nema ništa. Bravo, Krki! Idi Vampirović, ajde majstor. Bravo,
Nema Kneževića, on ću sedeo ovdje malo pre. Vidimo šta bi sad rekao kad mu sin promaši. Ne znam gdje mi stao. A dobro, nema veze. Šta kažeš Kneževiću? Da ga mijenjaš malo. Joj, kad reče Mile Gavrilović. Mile Gavrilović. Kad reče o Mile Gavrilović, Mile Gavrilović sudio da li bi prvu ili drugu ligu Velike Jugoslavije. I sad ovdje kasnije bilo onaj Kazak, ljudi, onaj stariji, polago tek za sudiju. I probna, utakmica sam ko pomoćni sudija, a Mile Gavrilović glavni. I on treba da trči od centra do zastavice, onaj tamo. I on je tuga, ja sam trčao od zastavice do zastavice, Mile Gavrilović nije htio da mu kaže. Puste ga trčati, on zastavice do zastavice. Kaže, nećemo palim zadovoljstvo. Pa zvedali, šta ima vesi? Bravo, dječa, čaj ide. Ajde sad! Ma, ovaj ne zna ništa. Smo tamo ko pletenica. Sad je lopta ko njega, mene glava ne boli. Smo tamo ko pletenica, jel? Ni ovaj ne figrao ispred kasa. Ma šansu mu ne bi dao nikad. Isto to i ja. Pratiš li što stavljam ono na sajt? Stavljam stare utakmice. Dobro si razradio. Sad sam sredio malo bolje. Ono da bude lakše naći. Samo me zezaj još onaj vreme klok, kako da namestim. Sad uzmeš, uzmi vidi. Nađi fudo, pa onda ima muškarac i žena, pa ima sen, pa ima... Sen, ako pol bumno tamo. Uzmi, nađu to da vidiš. Od tebe na Facebooku. Sada, da vidiš. Možeš i tako, isto ćeš oći, tako hoćeš. Šutnu broj 11. Ovamo napadaš. Tako. To. Još sad tamo naš ono sportovi sa loptom, otvori to, pa nađi futbal, pa tjera dalje. Niđo, ajde igraj malo, Niđo, jebeš na sprem stop. Igraj čoveče, to šta ti je. Sustav da neće. Oh,
Dodao sam i prve lige, sve vidiš. Znaš šta sam stavio? Pravno. Stavio sam samo da je to već neće. Bravo, Dago! Pa to staje, čet pravi, ovo možemo trebali mjesec dana. A meni da to doradim trebalo dve noći. Sinoć ostalo do dva i juče ostalo do četiri. Mislim da sam trebaće i mnogo više. Ispod ikara, gdje je nije. Pa nije lošo ovo. Pa samo još da se sazna malo dima. Sve ću ja te vaše utrnice tu da stavljam. Onda sad idemo one najstarije, znaš. Malo presvidio kad sam pričao o telefonu. Dobijem 30 utakmica na kasetama. Ništa bi bilo kaseta. Zorane, vidite šta je sa slogom u Požegi. Vidite šta je sa slogom u Požegi. 3-0 za slogu. Za slogu? Pa igra iz Karadžića, šta, kako ti je dobro? A malo pa ovaj dečko kaže 0-0. 2-0. Ko ima igrača manje? I vodi 2-0. Dobro je. Toko reprezentacija Jugoslavije. 2000. 2000 igra protiv Slovenaca, 11 igrača, primamo 3 gola, 10 igrača dajemo 3 gola, rekao daj isključio još jednom pobjedimo 5-3. Hoće ovaj tvoj prijatelj da bo? Ovo je Danijevca pojma, ne. Mora da je čuo da se ga prozvao. Mora da je čuo da se ga prozvao pa se trudi. Ajde Knežević, ajde, možeš ti to. Dobru kondiciju ima ovaj mali Vampirović. Devetka. Dobru kondiciju ima. Ali dobar je, trudi se. Što kad ja njega ovdje na plaži vidim, trče oko, oko plaže. Prespremljen je. Šta? Prespremljen je. Pojma nema! Drvo! Nećete vraniti. Kak je kopanj, majstvo. Šta je rozbe? Zaha. Kamo što ovo nije mršao toliko. Na sve lepše, a na igrača ne lepše. Pa što nije odšao u baletane, na primjer? Ima 3 metra, dečko. Ajde, sjeti na sasvim! Ajde, sjeti na sasvim! Tako, ne, gazo,
14, znaš, pik. Ne, puno je prijeti kobe i tipa. Ja će vampira, ho. Ruga! Neka, Vuk, neka! Vuk, beži nazad, Vuk, ostaje, smiri, bravo, smiri. Opusti se i plutaj. A kako ti to stoji, da se pola kući? Mislim, u folderima na kompjuteru, ali... Nešto, gdje stojimo nešto u kompjuteru, na oni... Ali mislim, te nove da su sve tamo... Da su nove sve te... A njemu da nacrtaju gol, ga ne bi dao, man. Ko? Pici. Ne da odada Radović, a došla majka da progleda ovo. Imam tri, ona ekstri, na kraj lice, znaš. Onda to stavljam na to. Sad dođe neko, džemo to, pritačemo njegov i... Znači, ono zdiska čela presta. Kjuter. Odluk, ono, presta, ovako ide brže. E samo što mi treba još... Treba mi još tri, tako. Laki! Laki, zrbi. Dobro da nije dao, ne mogla spavamo mjesec dana. Ne mogla zaspimo od njega mjesec dana. Išao bi punicom i govorio bi kakav sam godao. Pa ti im odgovoriš i će onava koka poneko zrno obode. Sam se čovjeko nadimak pora. Čuvaš ima tebe se troje. Drvo! Šta tu vam? Čuo sam i majko, ne znam. A god sam je počeo, zajedno sam se i bacim 300 komada. Kad god sam, to ne znam što kome još rešava. Kad god sam moju majku počeo, ne bacim se. I pogrešim. A ovdje je novo život. Sorry. Ma, sorry. U dogu, da. Ja rekao, aj, sjaši se život. Hoće ići da snimaš, ajmo te skupaj. Hoće. Ajde, dušu vidjet ću, prvo da imaš i kada to šuši. Za kova Mercer baš i neće. Još da su svi pošteni, bilo bi bolje. Ne daj mu da prepisuje. Ajde!
Evo ti ga Vampirović ovamo. Ovamo se. Nije bio se, daj. Onaj je tvoj prijatelj tamo na centru. Bravo, Šici! Grbo! Dešća ti levo kanče, vodi je desno, koji ti kurac više? Ne buda. Bože! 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 Ispati me! Ko ti tebe ne bi? Pogledaj ti njega, brate. Koliko je možda igrao futbol? Ko? 11. Gledaj ti. Na što, on je krupan, ja, pa on caruje dok snaga ne poludi. Ja, gledaj šta nam liči. Znaš ti da on caruje dok snaga ne poludi. Sam neki trener dogovorio bi, nema da mi izbacu loptu za vaše igrače i vi za naše. Samo ćera. Jest, jer onda mnogo foliranja ima. Zaustaviš mu akciju, zbog foliranja, bez slobodno. Ispade ključ na marac. Da je Tyson ovdje nas obranio za prvi Partizan, kad on to primi. Si da sve liči, a na igrača ne liči. Si gledao ti Tysona kad brani za prvi Partizan? Odbrani grudima, potori grudi, ovaj sad. Koji Tyson? I kad on drehne, to se čuje do dole. Jer to na lik što ima 170 kila i ovako trči. Raširi Nikić. Jeste. I ovako mu hvati sa kolima. Da li trči jedino tako to ne znam. I on iskrivi reke rode. Ne znam odakle. Dakle, ne bio uopšte, rezim DSS. Ovo je. Vidi da imam i na YouTube, taj se nobara roku. Ti kače. Ja. Ne znam, tačno kao sam krcao, tačno nešto. Kaka ste ba, tako ide tijeli. Ne znam ko je ali ikon. Sve ko je? Šta piše to prvo što si našao? Bravo, da čačajmo. Ovaj ga pušta. Što je jako metko što ima da ga pušta. Jesi prepoznao lik da vidiš to taj na koga misliš? Okreni vodor, ono veća će ti biti slika. Što? Okreneš vodor, ono veća je slika. Ajmo Fora, ajde Fora, nema, kao! A kako, što nije rađeno, ono je facom. A jel na tog misliš? Dobro, ima. Kad gledaš tu, okreneš vodor, ravno i bolje je već. Da ga pogodi lik puno u kluća, ono stane i počet skači. Da se baca po stavu. Ne. Sad ću ti pogledati. Rađi ga, Fora!
Pite mene, doši teletani, počite i pite mene, brate, kako brani? Ja rekao, brate, ima ubija. Ako ne primimo gol, bolji smo u drugom nego u prvom delu sezone. Znaš li te? Ako ne primimo gol, bolji smo u drugom delu sezone nego u prvom. U prvom su imali 8, ali bi sad bilo 10 bodova. Medelje od nas nije dobro, sluga nas nije dobro, a drugi će dobro. Zatimori mi je ovog utemica koga im je dao? 8? 9. Ovdje 5-0, tamo 4-1. Koliko imaš, 5 minuta? Tako, 6 minuta pokazuje meni sad. Koliko će produžiti, vidjet ćemo. Ajde, ajde, ne igraš bale, pustam. Zovni ga na slavu, Glišo! Kad sam glavni, to pokaže kod nikada. Ako je bio bliži pogod, ili mi je bolje u njicu. Ajmo, Vučar. Igra, igra, idi, idi. Idi, evo ga. Osmica. Evo ti ga, prijatelj. Idi, idi. Ovdje ga dupli plas sa prosmičnim igračem. Ovo se kao da mu treba zopstana, tako reaguje. Znači, ovo sam jedan kakav je bio. Što sam htio da bije sudiju, ko ti ono jednom. Ajmo dešto, ajmo dešto, prvenstvo. Ajmo, Bora, ajmo, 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 dešto, brže, dešto, ajmo. Ovdje, kakav si ti onda bio jednom, tako je ono, to je isto jednom. Kompiter, ti imaš kompiter u glavi što ti čekaj. Pa ponesu to. Imaš, šta si, šta, gdje si to, šta si ti pronađe, sve znaš. Bio ti, pa nije. Gori ga, Leco, bre, jebe mu kolač. Jebe mu kolač. Aha, ali ja bio s prvim timom, da išao do rantima ništa. Bio sam pored tebe, što ti se smeja. Ono, mešavina svinje i ovce.
Sjedi Mavudu kao ovca. Njega, isto. To je bilo nisam. Ide! Bravo! Ide! Dobre, što imaš dole, brate? To je ovaj kaže daj mu crveni. Pomeće sudija daj crveni karton. To za manju da si kole, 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 bravo mu! Prekid! Prekid mora! Ovi ne pričaju, e! Možda ne govore međusobno. Odriga Radoviću, nije ti ga Keva rodila. Sada se rasjedio ko baba u limuzini. Odriga još jednom. Sada se rasjedio ko vrabac na gimnaziji. Ali ko vrabac na gimnaziji. Bogdane! Dajmo, doktore! Idi igra, imao može daži ovo. Jelimo Marijana ulazi? Jej, joj. Ajmo, Mato! Ajmo, Marijana! Ajmo, Bogdane! Bogdane! Aj, to čeka, daš gol za dva minuta. Rasporedi, Marijana! Uvati od drvo oko vrata. Go, go! Hoćeš zoveš batine? Sluče navijače od neto. Ma nema, potrebno. Ja to da, gdje ne želim ložu. Sada je uradio Lajović. Sada je uradio Lajović. Duško. Bilo je 1-1. Kako on ima godine, ima li u 20? Imaš ti neko lakše pitanje. Kretu telefon pa vidi. Kocaj Dušan Lajović, godina proizvodnje. Pa ne, ne, story imam. Ne znam, pa uzmi vidi. Isteklo je, želimo ko se produšti. No, 90, brate. 90? To sam gledao. Pa to je mogu ja sad sedim u dve godine i da počet igrat tenis, ne bi bio ovako. Onda onaj Hrajinović mlađi. Ajde, pusti Dine, pusti. Ajde, Mato! Daj, Vampirovišu. Pritak potok. Ovaj sudija nije normalan. Treba da bude Bareka na svadbi možda. Ne vidim neki lopu. Bravo, igrač utaj mu se golno, ali svi do šta je prosto, nešto se baca za loptu. Upale mu šiški voč. Ko vam broj danas? 9. A, rekao broj, pa rekao treba se ošiš, a ne? Ajmo, ajmo! Ajmo, sada 7. Daj vampiru! Daj vampiru! Ekip iz sport je ovo čoveče. Sve što je Jeleni reći posle. Radoviću,
Ovo je ekipni sport. Pokol je produžio. Kako ide, brate? Neće, pa stane. Evo, brate, nisi došao danas, ovdje snimaš. Bravo, Branko! Pa, doću sad u subotu. Sviđa šta je proca, neće spaca, udari u prijeću. A, uveli svi ovu vodu, brate. Koju? Uvele za vodu imaju. Šta? Dobro je da zima i za vodu. Marijanović, gdje si?